Možda ste već čuli, a možda i niste. Opušteno. Danas će vam reći. Vesna, kako ste posle operacije, kako se osjećate i koliko dugo je trajala pauza? Pa dobro sam. Koliko to može da bude dobro sam. Malo je rano, malo sam ja nemirna, malo se više junačim, ali takva sam, ne mogu drugačije. Nikad u životu nisam imala pauzu da ne pevam 6 meseci. Nikad za pol veka pevanja, ovo što mislim. Sad to više nije pitanje ni para, ni ništa. Ne mogu jednostavno bez mikrofona još mesec, dva da je bilo, ne bi bilo dobro. Ko vam se sve javlja da vam pruži podršku? Ali svi. I hvala im na molitvama, onolikim i podrškama, ali sve kolege do jedna. I ceo svet, i gazde, i menadžeri, stvarno je bilo. Tu nisam smjela da se igram, morala sam da ozdravim. Ja ne znam ništa drugo da radim, znam da pevam i da kuvam. I šta da radim po ceo dan, znači moram da pevam. Prvo, ne mogu bez pevanja, ne mogu bez naroda. Pola veka je to tako i ne mogu ja sad, zato što mi je neko malo tuđarao, da batalim sve. A šta su rekli doktori? I moj pritisak je bio tada 135 sa 85. I ja još uvek mislim da ja to nisam ni morala da radim. Međutim, ona slika kaže nešto drugo. I pošto je sa mnom sve u životu komplikovano da bi mene spasili, stalno me spašavaju, oni su mene odmah po kratkom postupku tamo stavili, a ja sve još uvek mislim da to nije moralo baš. Međutim, moj doktor kaže, kad sam ga ja iskreno pitala, je li moralo to da bude tako, pa kaže, daleko ti je bila zima. I koje su vam ili čije su vam poruke bile najdraže? Sve su bile dirljive, ali Zlata Petrović je bila, ne mogu odiše da se setim, jer je ona svaki dan pisala ovolika pisma. Da. Najslađa je bila kad je šapnula mojoj Nikoli u telefon, treba li ti para? Srce moje, kaže Niki, ne, Zlatka, ništa nam ne treba i nije ništa trebalo, ali... A je se javljala Brena možda? Jeste, jedne noći se javila u 11 i rekla, mala, nemoj da me zezaš, šta da radim bez tebe, ti si jedina moja konkurencija i ja tvoja. Pod hitno da si ozdravila. I na kraju pitanje naravno za Buhulju, da ste tamo? U Buhulji sam ja bila sve vreme. Kad su oni čuli kad sam ja otišla na Bukulju, njima nije bilo dobro. Jer ja sam pobegla na Bukulju 20. dan. Odvezla se sama. Znači, niko nije verovao svojim očima. Da li priprema Haris neke nove pesme? Evo čeprkam nešto već duže vrijeme, pa nikako da to završimo, ali ja mislim da će biti do kraja godine. A taj šešir, je li on spontano nastao? Spontano je nastalo zato što sam ja svoje vremeno imao jedan ciganski ansambl i onda, obzirom da ja jedini nisam bio Rom među Romima, onda malo da budem ciganski, stavio sam taj šešir, neke marame da bi ličio malo da bi dobio taj imidž i to je tako ostalo. A se dalje borite sa Miletom Pitićem u tenisu ili? Ne. Svaki igra na svojoj strani. A dobar je Slavkoni? Slavkoni je odličan. Kad će muškara da se zasiti više kafane? Ja mislim nikad kad umre jedino. Što je išao? Tako je. Je li tačno da si pesmu Sve po starom posvetila baki i deki? Oni koji su gledali spot znaju da je poslednji dek, u stvari poslednji refren tog spota, da su snimci u stvari iz mog privatnog života. I uvek kada su baka i deka gledali taj spot, plakali su i... Kažu da si dobar čovek. Koliko si zaista dobra? Pa svi oni koji me dobro znaju, znaju i ja ne volim, mislim, ne mogu samo za sebe kažem da sam dobar čovek, ali trudim se da budem dobra i trudim se da činim dobro i kada je moj posao u pitanju i karijera,
radim sve pošteno. I mislim da je to najbitnije tako. Ja nikada nikog nisam dirala, nisam gradila svoju karijeru na skandalima, meni su uvek bile prioritet pesme, dobri spotovi i da što bolje otpevam, jer sam ja, kada je pevanje u pitanju perfekcionista, i nikada sebi nisam dovoljno dobra, ali se trudim. Da li misliš da si najuspešnija zvezda Granda? Ja ne znam sad kako bih rekla. Mnogo je njih koji su jako uspešni. Mnogo njih koji se trude i rade odlično. I ja uvek podržavam rad i talent. Da li sam ja najuspešnija ili nisam, ili će sutra neko napraviti veći uspeh, po mene to uopšte nije bitno. Bitno je samo biti pošten i truditi se i raditi na sebi. Davno je snimljena pesma Za nas kasno je. Je li ona možda bila negde prekretnica tvoje karijere? Ja se sećam i trenutka kada sam došla u studio kod Kopca iz Steve Simunovića i kada sam im rekla, molim vas, samo mi napravite neku bržu pesmu da počnem da pevam u klubovima. To mi je bila želja, jer sam ja uglavnom do tada pevala na privatnim proslavama. I želela sam da nastupam po klubovima i oni su mi rekli, imamo, napravili su pesmu Za nas kasno je. I prošlo je dosta vremena, počeli su tu pesmu da pevaju Zvezdama Granda. I na taj način je i pesma, mislim svi to znaju koji prate moju karijeru, da se nekako tada i zavrtela ta pesma tako što se pevali u takmičenju i postala je stvarno te godine, ako ne, možda je bila i najveći hit, ako se dobro sada sećam. Ne znam šta je tačno sve izašlo te godine, ali je među, eto, najveći hitovima bila ta pesma, ako ne i najveći.